Poštovani nastavnici hemije, dobroveče. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim u svoje lično ime i u ime Vulkan znanja. Ja sam Božena Mirkov, urednik sam učbeničkog kompleta hemije za 7. i za 8. razred. Večeras smo ovde kako bismo vam predstavili učbenički komplet za 8. razred koji je rađen po novom programu nastave i učenja i koji uveliko ima odobrenje od strane Ministarstva prosvete. Naša autorka Maja Šumar-Ristović predstavit će vam svoj koncept, predstavit će vam celokupan rukopis. Budite slobodni da joj postavljate pitanja, potrudit ćemo se da odmah svima odgovorimo. Ukoliko bude toliko pitanja da ne stignemo, odgovorit ćemo vam putem maila, te vas molimo da ostavite vaše mail adrese. Takođe, na samom kraju moći ćete da popunite upitnik i u tom upitniku ostavite svoje kontakte. Potrudit ćemo se da svim nastavnicima u celoj Srbiji do kraja ovog polugodišta isporučimo promotivne štampane primjerke našeg udžbeničkog kompleta. I naravno, istakla bih da prednost imate upravo vi, odnosno vaše škole iz kojih dolazite. Dakle, prvo će naše štampane promotivne primjerke dobiti škole onih nastavnika koji su večeras sa nama. I rekla bih još samo nešto pre nego što vas prepustim našoj autorki i samom konceptu ovog udžbenika. Mi smo za vas pripremili i poklon iznenađenja. Sami ćete odabrati jedno od tri naslova naše izdavačke kuće Vulkan izdavaštva. Želim vam da uživate i budite slobodni da nam postavljate i pitanja i sve sugestije. Poštovane koleginice i kolege, dobroveče i dobrodošli na webinar Vulkan znanja. Na početku želim da se zahvalim Božani na ovako lepoj najavi i pre nego što prođemo kroz koncept učbeničkog kompleta hemije za 8. razred, ja bih se zahvalila Vulkan izdavaštvu i Vulkan znanju na divnoj saradnji. Bilo je veliko zadovoljstvo raditi sa cijelim timom što podrazumeva naše dizajnere, prelamače, ilustratore kao i sa celokupnim uredničkim timom. Ceo ovaj rukopis ne bi izgledao ovako kako sada izgleda, da se mi svi nismo tako dobro razumeli, lepo sarađivali i pre svega poštovali i voleli hemiju. Udžbenički komplet se kao i udžbenički komplet za 7. razred sastoji iz udžbenika i zbirke zadataka sa laboratorijskim vežbama kroz koje učenici se postepeno upoznaju sa značajem tehnik, sa značajem hemije, uvodimo ih u nove oblasti hemije, organsku i biohemiju. I kroz, naravno, demonstracione oglede i laboratorijske vežbe upoznajemo ih sa osnovnim tehnikama rada u hemijskoj laboratoriji. Kao što znate, od sledeće školske godine stupa na snagu novi plan i program po kome će se raditi u osmom razredu. Postoje neke manje ili veće značajne promene u odnosu na plan koji je sada važeći. Ono što je novo, prva oblast su metali i tu je promena što se sada u planu i programu su i alkalni i zemno-alkalni metali, a pored gvožđa, aluminijuma i bakra koji su se do sada radili, sada se obrađuju i olovo i cink. Po planu i programu je predviđeno da se rasprostranjenost, fizička i hemijska svojstva metala kao i pregled njihovih jedinjenja, njihova primena, uporedo obrađuju. Posle toga sledi oblast nemetali i s obzirom da su vodonik i kiseonik obrađeni već u 7. razredu, u ovoj oblasti takođe se ti delovi rasprostranjenost svojstva jedinjenja i primena uporedo obrađuju. Tako da jedina veća malo izmena što se tiče nemetala je to što je uvedena nastavna jedinica halogeni elementi. Ona sledeća oblast koja podrazumeva da se obrađuju soli je koncipirana vrlo slično kao i do sada u 8. razredu i
oblasti koje slede, znači uvod u organsku hemiju, ugljovodonici, organska jedinjenja kiselnika i biološki važna jedinjenja. Novitet takođe po novom planu i programu postoji u okviru poslednje oblasti, zaštita životne sredine, gde se učenici sada upoznaju i sa procesom reciklaže i sa novom granom hemije, znači modernizovanje malo plan i program, ta nova grana hemije je zelena hemija. Koncept našeg udžbenika je sličan u velikom delu kao i za sedmi razred. Znači, kao što sam rekla, sastoji se iz udžbenika i zbirke zadataka sa laboratorijskim vežbama. Sada ću malo proći koncepcijski kroz udžbenik. Znači, ono što se razlikuje u odnosu na udžbenik za sedmi razred je što na otvarajućim stranama imamo podsjetnik u kome se nalazi pojmovi i definicije koji su obrađeni u sedmom razredu kako bi se učenici podsjetili i kako bi nakon tog podsjećanja mogli lakše da prate oblast u koju ih uvodimo. Posle toga nam ide sledeća strana na kojoj se nalaze na početku svake oblasti ti najvažniji pojmovi koji će biti obrađeni u datoj oblasti. Svaka lekcija počinje motivacionim pitanjima i to su opet izabrana takva motivaciona pitanja koja su bliska nekako učenicima, vezana su za svakodnevni život i nisu apstraktna za njih, već je nešto što je poprilično njima blisko, a na kraju svake lekcije se nalaze odgovori na ta motivaciona pitanja. Nakon ovih odgovora se nalaze i pitanja pomoću kojih oni mogu da vide kakva su njihova, da ispitaju svoje stečena znanja iz te lekcije i ona su data u tri nivoa težine. Odgovori na pitanja koja se nalaze na kraju svake lekcije nisu data na kraju udžbenika, zato što nismo želeli da dovedemo učenike samo da odgovaraju na ta pitanja tako što će prepisivati iz rešenja, ali odgovori na ta pitanja su dati u priručniku za nastavnike, o kome ću malo kasnije još više reći, tako da nastavnik ima mogućnost, ukoliko želi, da to prosledi učenicima koji mogu sebe na taj način da provere da li su nešto dobro uradili ili nisu. Šta bih još izdvojila iz udžbenika, s obzirom da ulaze u novu oblast organska hemija, mi smo se potrudili da su formule i jednačine hemijskih reakcija koje su vezane za organsku hemiju, koje može da im bude malo teže da shvate, da to bude vrlo pregledno i vrlo jasno napisano. Za to još jednom moram da se zahvalim timu prelamača ilustratora sa kojim je stvarno bila divna saradnja. Zatim, kao dodatak, od svake lekcije imamo te neke dodatne informacije i zanimljivosti i za decu koju malo više interesuje hemija, ali i to su te neke zanimljivosti koje mogu da ih privuku da im se nekako svidi hemija. Takođe, gde god se pojavljuje neki pojam prvi put, neka reč koja može da im bude nepoznata, i to smo stavljali kao i u sedmom razredu, odmah tu gde se reč pojavljuje, da se ne bi dešavalo da im nešto ostane nepoznanica zato što jednostavno nisu otvorili rečnik pojmova koji ćemo videti nalazi se takođe na kraju knjige. Na kraju svake nastavne jedinice smo se trudili da dodamo neki zanimljiv zadatak, neki projekat,
da istraže, zapišu nešto, ne bi li oni samostalno utvrdili svoje stečeno znanje. Projekti su nam koncipirani tako da deca to mogu, tako da kažem, u kućnim uslovima sami da rade i da se i na taj način zainteresuju malo više za hemiju, da vide da je to nešto životno važno, da opipaju, naročito u ovim sad vremenima kada ne mogu, nažalost, da uđu u hemijsku laboratoriju još uvek, da vide, da vide kako to izgleda raditi eksperiment. Znači, oni na taj način opet mogu samostalno da utvrde svoje znanje, istražujući, zapisujući i radeći te projekte, sami sebi da objašnjavaju i da razjašnjavaju neke pojave. Na kraju svake oblasti nam se nalaze i pojmovne mape kojim na slikovit način povezuju najvažnije pojmove koji su obrađeni u toj oblasti. Pored udžbenika, znači rekli smo da u našem udžbeničkom kompletu se nalazi zbirka sa laboratorijskim vežbama, mi smo se i ove godine odlučili za taj koncept, znači da je s jedne strane udžbenik, a s druge strane sve ono što nadamo se jednog dana kad se ponovo vrate učionice, može da im posluži, znači ako dolaze na laboratorijske vežbe, da im nastavnik radi demonstracione oglede ili da sami rade te laboratorijske vežbe, ako vežbaju zadatke, da mogu da nose samo tu zbirku, da ne moraju da misle kad će šta da se radi, nego da im je jednostavno sve to na istom mestu, jer smatramo eto da je to nekako za učenike jednostavnije. Na početku zbirke smo prikazali svo posuđe i pribor koje će se koristiti tokom osmog razreda i u demonstracionim ogledima i u laboratorijskim vežbama, ne bismo li ih na taj način podsjetili onoga što su učili početkom sedmog razreda. Takođe, na početku se nalazi i mali podsjetnik pravila ponašanja u hemijskoj laboratoriji, da se ipak podsete kad uđu u laboratoriju kako, šta smeju, a šta ne smeju da rade, a takođe smo im napisali i način pružanja prve pomoći i zbog obnavljanja gradiva, a i zbog njihove opšte sigurnosti. Zadaci koji su dati u zbirci zadataka su dati za svaku nastavnu jedinicu posebno i podeljeni su ponovo u tri nivoa težine. Trudili smo se u prve tri oblasti, znači vodili smo računa o tome da se učenici kroz zadatke koji su vezani za pojedinu nastavnu jedinicu podsete izračunavanja u hemiji koje su učili u sedmom razredu, a ona su vezana za pojam količine supstance, broja čestica, za stehiometrijska izračunavanja, za izračunavanja masenog procentnog sastava jedinjenja ili masenog procentnog sastava rastvora. Na kraju oblasti gde su planom i programom predviđeni demonstracioni ogledi i laboratorijske vežbe, oni su stavljeni i ovog puta vidjet ćete kad budemo malo prolazili kroz udžbenik i kroz zbirku da su ilustrovani odabranim fotografijama koje su snimane dok smo mi radili sve te, dok smo prolazili kroz te demonstracione oglede i laboratorijske vežbe u laboratoriji. Proći ćemo i kroz verziju udžbenika i kroz verziju zbirke za koji trenutak. Ja bih samo još htela da vam napomenem, ko nije već naš korisnik, ko jeste, zna da je za nastavnike predviđeno da dobiju od nas udžbenički komplet, pristup digitalnom udžbeniku, priručnik za nastavnike, pedagoški dnevnik i poster za učionicu. Priručnik za nastavnike sadrži metodički priručnik, sadrži predloge godišnjih i mesečnih planova rada nastavnika, sadrži predloge
dnevnih priprema za čas, predloge 15-minutnih testova u više grupa, takođe i kontrolnih zadataka, kao i nastavni materijal za individualni i prilagođen način rada sa učenicima. Što se tiče naših digitalnih udžbenika, udžbenik za 7. razred je odobren. Naš digitalni udžbenik koristi Mozaic Education platformu, oni su naši zvanični partneri, jako kvalitetno i bogato uređena platforma, to je najsavremenija platforma u Evropi. Zašto to kažem? Zato što postoji više od 1200 3D animacija, preko 900 video i audio zapisa, puno fotografija i ostalog vrsta materijala. Ono što je dobro, to je što ti digitalni udžbenici mogu da se koriste na više uređaja, mogu i na interaktivnoj tabli, jednog dana kad se budemo vratili u učionice, što mnogo olakšava rad kolegama prilikom držanja predavanja. Zatim na personalnom računaru, na pametnom telefonu, kao i na tabletima. Kod svake nastavne jedinice postoji set zadataka koji je urađen, dodat, jel, pošto se i uz svaku lekciju dodaju po našem izboru iz ove njihove široke ponude, dodaju se odgovarajući 3D video zapisi i 3D animacije i audio zapisi, i uz to su urađeni i zadaci koji su malo drugačiji nego ovi klasični zadaci iz udžbenika i zbirke, znači nešto da povežu, da mogu i da izračunaju, da drugačije, da im to više dođe kao neka igra, ne bili se više učenici zainteresovali. Učenici kada koriste digitalni udžbenik i kada rade te zadatke, ne mora da znači, odnosno sprečeni su da mogu te odgovore da nauče na pamet, jer im platforma sama pokazuje kada su dobro uradili neki zadatak, kada nisu, ali algoritam je takav, oni mogu na te zadatke ponovo da se vraćaju, ali svaki put će im ti pitanja i odgovori biti drugačije preraspoređeni, tako da ne mogu korišćenjem dva ili tri puta da nauče već unapred šta je to, nego jednostavno moraju stvarno da znaju i da tačno odgovore na pitanje da bi im to bilo tačno. Takođe, imate razne alate, razne igre u digitalnom udžbeniku, ali malo kasnije kada ja prođem kroz PDF našeg udžbenika iz zbirke, ponovo ću Božana da vam više informacija da o digitalnom udžbeniku. Sada ćemo pogledati udžbenik. Na neke stvari bih želela da vam skrenem pažnju. Evo ovde vidimo, to nam je taj početak, znači ta motivaciona pitanja da li znate koja su data. Takođe u svakoj lekciji smo se trudili da nam slike budu vrlo birane tako da budu vrlo funkcionalne, da deci mogu, učenicima, da oslikaju to što je napisano u tekstu. Ono što nisam sigurna da će uspeti da vide, to je, evo recimo, kako se natrijum seče nožem. Takođe, smo se trudili da, pošto sada već i kroz oblast neorganske hemije i kroz oblast organske hemije ima dosta jednačina hemijskih reakcija, dosta formula, da im bojama približimo to i uz svaku novu
a Boga mi je kroz ponovljenu formulu, uz ponovljenu formulu stoje nazivi tih hemijskih jedinjenja. Evo, možete ovde da vidite kod metala, iz oblasti metala, kako smo te reakcije soli sa hidroksidima sve obojili, svakde ne bili oni imali tu privlačnu stranu da ih u stvari to privuče, da im ne bude ni monotono, ali i te boje da im ostavljaju nekako utisak da lakše to nauče. Želela sam još da vam pokažem, recimo kod lekcije dobijanje soli, takođe smo im to tako koncipirali, možete videti za svaki od načina na koji se dobijaju soli uz ilustraciju i primere, svaki način je obojen drugom bojom, znači taj podnaslov, ne da bi njima bilo šareno, nego zato što smo se potrudili da na kraju damo i neki šematski prikaz gde su u stvari strelicama te određene boje povezana jedinjenja koja mogu međusobno, ili elementi, jel tipovi čistih supstanci, koje mogu međusobno da reaguju i da daju so. Zato što iskustveno, jel, njima je to poprilično nejasno ko s čim može da reaguje i šta se tu dešava. Uz zanimljivosti i nepoznate reči pridodali smo još jedan tip informacija koji dajemo u svakoj lekciji gde to može da se poveže, a to su zanimljive činjenice koje su povezane sa zdravljem čoveka ili sa njegovom ishranom, sa nečim što je vezano, znači, za svakodnevni život, tako da imamo o himalajskoj soli, o jodiranju soli, zašto je to potrebno i tako dalje. Pošto veći deo ipak ovog plana i programa za osmi razred obuhvata organska hemija, oni se prvi put uvode u tu oblast organske hemije, mi smo se potrudili da vrlo slikovito i upadljivo, znači da im to sve opet kroz različite boje bude objašnjeno, ne bi li im se više približilo. Takođe, kad je u pitanju davanje naziva organskih jedinjenja, taj deo smo vrlo detaljno objasnili, onako korak po korak, i opet davali smo i ispravni način razmišljanja i neispravni način razmišljanja, tako da su oni vođeni kroz to šta je najduži niz, kako se određuje najduži niz, ako se grana niz, opet odakle je ispravno da se broji početak niza, kako se imenuju grupe u bočnom nizu, kojim redom se stavljaju, znači sve smo išli korak po korak, ne bi li im to bilo razjašnjeno. Takođe, kao i u sedmom razredu, sve definicije i formule su davane uz zelenu crtu i posebno su naglašene. Ono što još smo smatrali da može da im predstavlja problem kod organske hemije, to su jednačine hemijskih reakcija, tako da smo i tu koristili, poslužili se tim različitim bojama kako bismo im objašnjavali nešto što možemo da kažemo mehanizam, ali nije to stvarno mehanizam, nego jednostavno šta se s čim dešava, i to smo im radili kroz boje da vide šta je čime zamenjeno, šta se dešava tokom hemijske reakcije. Imamo recimo evo ovde
jedan primer reakcija kod alkana, a evo i primer kod alkena, takođe to je taj isti koncept je urađen i kod alkina, znači da vide koji atom ide na koji ugljenikov atom, koji atom vodonika, odnosno onog molekula koji vrši adiciju, ide na koji atom ugljenika, da vide kako se tu raskida veza, veze su, kao što vidite, date u različitim bojama, da ipak oni vide da jedna ostaje neraskinuta, a druga se raskida. Takođe imamo kao primer lep i reakciju esterifikacije, pošto je tu opet je dato sve u bojama kako bi oni to lakše prihvatili, lakše videli šta se dešava. Znači, pošto je tu uvek koji deo sad ide iz kiseline, koji deo ide iz alkohola, to im je sve kroz boje detaljno objašnjeno. Takođe smo se poslužili bojama i recimo kod objašnjavanja šta znači karboksilna grupa, da tu imamo, sve im je dato, jedan deo koji imaju u karbonilnoj, jedan koji imaju u hidroksilnoj i kako se to spaja u jednu novu funkcionalnu grupu, u karboksilnu grupu. Kao i u udžbeniku za sedmi razred, na kraju imamo indeks formula, znači svih jedinjenja koja se na jedan ili drugi način koriste i u udžbeniku i u zbirci zadataka sa laboratorijskim vežbama. A zatim imamo i rečnik pojmova, tu su savrani svi oni pojmovi koji se inače nalaze u lekciji kao njima nepoznati pojmovi, ali i važniji pojmovi sa kojima se sreću tokom lekcija koje imaju u ovom udžbeniku. Na kraju smo im ostavili i prostor da uz udžbenik imaju mesto gde će oni na svoj način sistematizovati jednačine hemijskih reakcija za koje su zaključili da su im bitne, već na njima neki svojstven način, njima nekim logičnim redosledom. Ono što smo dodali još ove godine, to su, naravno, zbog soli i zbog hemijskih svojstava soli, dali smo jednu tabelu u kojoj je pokazana rastvorljivost soli, svih koja se drže kao katione jone onih metala koji se obrađuju u osmom razredu, a kao anione one koji su predviđeni opet planom i programom, a zatim i jednu tabelu koja im sistematizuje sve klase organskih jedinjenja koje se rade sada u osmom razredu sa njihovim opštim formulama, funkcionalnim grupama, sve znači na jednom mestu. Naravno, na koricama udžbenika kao i zbirke zadataka nalazi se i periodni sistem i kao i prošle godine, odnosno u sedmom razredu, za prethodni razred, umetnut je jedan periodni sistem koji ne mora da se cepa, a koji je, oni mogu da koriste tokom izrade svojih kontrolnih zadataka i 15-minutnih provera znanja. Sada bih prešla na zbirku. Zbirka, kao što sam rekla, za svaku nastavnu jedinicu ima odvojena pitanja i zadatke koji su podeljeni u tri nivoa težine, koji su obeleženi sa nivom ljubičaste tečnosti u balonu sa okruglim dnom, znači ili imamo malo tečnosti, to su oni najosnovniji zadaci, ili je ta tečnost napunjena do polovine zapremina balona, ili je taj balon napunjen skroz ljubičastom tečnošću. Kao što sam rekla, trudili smo se da podsjetimo učenike
na sva ona izračunavanja koja su radili krajem sedmog razreda, tako da mogu da obnavljaju ta svoja znanja jer će im trebati i nadalje kada odu u srednju školu, a da ovde kroz različite oblasti prolaze onako nekako mešano kroz sve te vrste izračunavanja. Ono što smo iskoristili tokom provere i izrade demonstracionih ogleda laboratorijskih vežbi, to je da slikamo to izvođenje kako bi im slikovito prikazali kako to izgleda u laboratoriji, ukoliko nešto mogu ili ne mogu, naročito za ove koji nemaju priliku to da rade, mi smo iskoristili da te slike stavimo uz demonstracione oglede ili laboratorijske vežbe. Recimo, davali smo i neka vrlo korisna uputstva, pošto su i u sedmom i u osmom razredu smo se odlučili na koncept da naši demonstracioni ogledi i laboratorijske vežbe budu detaljno opisani i za neke stvari koje smo smatrali da možda nisu pristupačne, kao što je recimo konduktometar za kojim postoji zahtev u više ogleda, dali smo detaljno uputstvo sa slikama kako nastavnici sami mogu napraviti priručni konduktometar od ne tako nikako skupih nekih materijala koji su im bliski, koje mogu da lako da nađu, kako bi ipak mogli učenicima da omoguće da vide da li je nešto provodi elektricitet ili ne provodi. Takođe, pošto imamo i oglede koji zahtevaju vodonik ili kiseonik, mi smo dali i detaljna uputstva koja su i ilustrovana slikama kako može da se dobije vodonik i kiseonik u laboratorijskim uslovima, opet od nekih supstanci koje mogu da se lako nabave, znači cink i kiselina u slučaju dobijanja vodonika, odnosno krompir i vodonik peroksid u slučaju dobijanja kiseonika. Želeli smo da učenici budu aktivni sve vreme izvođenja demonstracionog ogleda i laboratorijskih vežbi, tako da kod svakog ogleda i kod vežbi njima se postavljaju pitanja koja ili posmatranjem demonstracionih ogleda na koja treba da odgovaraju, da popunjavaju zahteve koji su dati da se urade tabelarno, a takođe i tokom laboratorijskih vežbi da budu aktivni i takođe da kroz ta pitanja se oni vode da zaključe šta su u stvari videli i da utvrde svoja znanja iz pojedinih oblasti. Na kraju zbirke nalaze se naravno rešenja svih zadataka koji su postavljeni u zbirci i tu je, mislim, za njih vrlo značajno, naročito u onom delu organske hemije, da su im svagde date negde strukturne formule organskih jedinjenja, a negde racionalne strukturne formule u zavisnosti od toga kakav je zahtev zadatka bio. Ja se nadam da sam dovoljno vas upoznala sa konceptom, sa tim šta smo mi planirali, zbog čega smo planirali. Naravno, molim vas da budete otvoreni za sva pitanja. Sada ću prepustiti ponovo reč Božani i molim je da vas upozna sa malo detaljnije sa digitalnim udžbenikom. Hvala vam puno. Zahvaljujem se, Maji. Evo, sada ćemo proći kroz digitalni udžbenik. Dakle, vidite, naši digitalni udžbenici prate štampane udžbenike.
I kada pristupate udžbeniku, potreba vam je kod. Dakle, imate svoj kod kojim aktivirate digitalni udžbenik. Ono što je posebno zanimljivo, svaki ovaj deo samog sadržaja digitalnog udžbenika i dakle i štampanog, vi možete aktivno da koristite u učionici. Dakle, svaki deo možete da uveličavate. Kao što je Maja istakla, koristimo Mozaic Education platformu i ono što bih istakla jesu ti multimedijalni sadržaj, 3D animacije ili video zapisi i uopšte svi digitalni dodatni sadržaj nalaze se u okvirima strana i sve što treba da uradite kako biste ih pokrenuli jeste da ih aktivirate. Ovo je jedan od setova zadataka koji se nalazi na kraju određene nastavne, svake nastavne jedinice i vidite, to su osnovni modeli koji bi mogli u digitalnom svetu da se pojave kao pitanja. Deca treba samo da odgovore na pitanje i mogu vrlo jednostavno da dobiju i odgovor na to da li su nešto tačno ili netačno uradili. Dakle, oni samostalno mogu u više navrata da se vraćaju ovim zadacima i proverama znanja i da vide na koji način su ih rešili, dakle koliko je zadataka tačno, koliko je pogrešno. Ovo su takođe autorski zadaci naše autorke Maje Šumar-Ristović i dakle možete da ih aktivirate na času, a posebno je zanimljivo sada kada je online nastava veoma aktuelna i kada je potrebna svima, vi ove zadatke možete da šaljete svojim učenicima i da formirate jedno digitalno odeljenje. Kada proveravate gradivo u učionici, uvijek možete da aktivirate taj sadržaj digitalnog udžbenika. Veoma je korisno da svima može da bude vidljiv, naravno da ga aktivno vi koristite na samom času. Dakle, osim ovog digitalnog udžbenika, ono čemu smo pričali jeste bogata galerija svih ovih dodatnih sadržaja i ne samo to. Vi ukoliko želite da aktivno koristite platformu, mi smo vam to omogućili tako što možete da koristite takozvane dodatne alate. Naravno, za hemiju je to pre svega alat hemijski, odnosno periodni sistem elemenata. Dakle, možete da je aktivirate na času i da zajedno sa učenicima prolazite kroz ovu, da kažem, digitalnu verziju periodnog sistema elemenata. Osim toga, ovom nastavničkom licencom mi vama takođe omogućavamo da i samostalno izrađujete zadatke. I evo vidite, ja ću samo pokazati koji su to modeli zadataka. Poseban webinar u vezi sa digitalnim udžbenicima i aktivnom upotrebom ove platforme koju koristimo ćemo organizovati naknadno gde bismo detaljno prošli kroz samo uputstvo. Ja tu vidite uputstvo za izradu i korišćenje platforme, vrlo je jednostavno, tako da ukoliko želite, vi samostalno možete da pravite dodatne zadatke i da ih zapravo smestite u, da kažem, svoju verziju jednog digitalnog udžbenika. Možemo da vidimo da postoje i dodatne olovčice i još drugi alati koje možete tokom nastave da koristite. Ovo je takozvana magična olovka, ona će posle izvesnog vremena nestati. Možete da koristite i druge, da prekrivate delove teksta, da uvećavate. Takođe, osim što možete da stvarate zadatke, kao što sam rekla, vi možete da napravite i posebno svoju verziju u Mozi, odnosno u platformi koju koristimo, mi to zovemo sveskom i to bismo svakako dodatno objasnili na tom posebnom webinaru za digitalne udžbenike. Sada ćemo pogledati jednu 3D animaciju u našem digitalnom udžbeniku.
Kao što vidite, ove 3D animacije su u ugu strana našeg digitalnog udžbenika. One prate sam sadržaj udžbenika i konkretno sada za ovu nastavnu jedinicu imamo ih, ja mislim, 4. Zavisnosti od samog sadržaja nastavne jedinice odabiramo i laboratorijske vežbe, odnosno demonstracione oglede koje ćemo vam sada takođe prikazati. Dakle, ovo je jedan od ogleda koji će se nalaziti u udžbeniku za 8. razred, u digitalnom udžbeniku. Svi ogledi izvađeni su u stvarnim, vidite, dakle, laboratorijama za hemiju. Veoma su precizno predstavljeni svi delovi ogleda. Deca mogu i samostalno da, koristeći digitalni udžbenik kod kuće, prođu kroz njih. To je posebno važno, kažem sada, kada smo prinuđeni da organizujemo online nastavu. Napomenula bih da svaki učenik svoj kod za digitalni udžbenik može da aktivira na tabletu ili na pametnom telefonu, što znači da može u više navrata kod kuće da prođe kroz sadržaj našeg digitalnog udžbenika i kroz sve ove zapise i snimke samostalno, čak i kada nema internet konekciju, što je veoma, veoma važno danas i mislim da će deci mnogo značiti. Eto, pozivam vam da nas se pridružite i kada budemo organizovali webinar u vezi sa digitalnim udžbenicima, a sada vas eto pozivam da postavite možda još pitanja autorki i vidjet ćete na ekranu će se uskoro pojaviti u gornjem delu ekrana ovaj dugmence za upitnik. Molim vas da popunite upitnik. Ukoliko imate dodatnih pitanja ili se naknadno setite nečega, slobodno nam pišite na mail adrese vulkanučionica@vulkanznanje.rs i za digitalne udžbenike tu je uvek podrška e-znanje@vulkanznanje.rs. Došli smo do jednog neformalnog dela, nadam se. I evo, sada vidimo pitanje da li u udžbeniku, odnosno da li pored udžbenika postoji priručnik za individualizovani pristup učenicima, odnosno takozvani IOP. Malo pre sam odgovorila, dakle u našem priručniku, ja imam ovde priručnik za nastavnike za 7. razred, dakle u ovom priručniku, ovo je dakle štampana verzija, ćete dobiti sav potreban materijal i evo, ako baš želite, možemo i da pogledamo kako izgledaju ti materijali. Dajte mi samo malo vremena. Dakle, naši saradnici dostavljaju svim našim korisnicima ove materijale. Konkretno kada je IOP u pitanju, istakla bih da smo ponosni na ovaj materijal koji je urađen ne samo za hemiju, već za sve predmete. To su predlozi koji su rađeni po oblastima i možete dakle da ih koristite. Svima će biti dostupni i nadam se da će vam koristiti. Koleginice Snežana, izvinjavam se, pitala samo, nadam se da je našla dugmence za upitnik, nalazi se pri vrhu ekrana crveno. Odlično. Bilo je pitanje, da, za nove kodove, to će Božana. Evo ovako, da li ćemo dobiti nove kodove za digitalni udžbenik ili možda mora stare kodove od ove godine? Ne, svake godine vi dobijate kod za digitalni udžbenik. Dakle, kodovi za digitalne udžbenike važe godinu dana od aktiviranja i svake godine ćete od nas kao vašeg izdavača dobiti kod. Prva stvar koju treba da uradite jeste da napravite nalog na našem sajtu. Imamo detaljno uputstvo, vrlo jednostavno i uvek će se sve ono što budete radili
možda samostalno pravili neke zadatke, što možete, ne morate, što god da kreirate u tom digitalnom prostoru i toj našoj digitalnoj verziji vaše hemije i vašeg učbeničkog kompleta za hemiju, bit će vezano za vaš nalog. Dakle, vaše ime i prezime, odnosno vaša mail adresa je vaš identitet u našem sistemu i uvijek ćete imati sav materijal vezan za taj nalog i vama uvijek dostupan. Ono čemu ćemo pričati na tom webinaru u vezi sa digitalnim udžbenicima jeste da te materijale možete međusobno da delite sa kolegama u svojoj školi, možda ne u školi, u celom gradu, a možete i u celoj Srbiji međusobno da se povežete i da delite materijale koje pripremate samostalno. Važno je da ste naši korisnici i da vas na taj način povežemo. Eto, ja bih sačekala, možda bude još nekih pitanja. Istakla bih samo, evo sada, pred kraj ovog webinara, da bih voljela da kada vaši đaci budu koristili naš udžbenik hemije, odnosno Mind hemiju, uživaju njoj kao i svi mi koji smo radili na tom materijalu i zaista smo se svi trudili, nadam se da ćete to prepoznati, da ovaj udžbenički komplet, osim što je koristan vama nastavnicima, bude baš ona prava mera hemije za učenike i 7. razreda i 8. razreda. I evo, dok čekam još neka pitanja, rekla bih samo da ćete potvrde o prisustvu u današnjem webinaru dobiti na vaše mail adrese u narednih 7 dana. Zahvaljujemo, vidimo da vi nama zahvaljujete, zahvaljujemo i vi i mi vama. Nadamo se uskoro da ćemo možda i uživo moći da se vidimo na nekoj prezentaciji. Čuvajte nam se i budite zdravi. Evo vidim ovde još jedno pitanje. Ako da beremo vaše udžbenike, da li bismo dobili neke hemikalije? Pobeže mi pitanje, ako sam dobro pročitala. Aha, za oglede, istakla bih da trenutna organizacija nastave, jasno vam je da imamo online nastavu, mi kao izdavač razmatramo različite delove ovog udžbeničkog kompleta i samog priručnika, to jeste naravno kada je hemija u pitanju jedna od stvari o kojoj mi razmišljamo, ali svakako naša konačna odluka će zavisiti upravo od načina na koji će se sledeće godine organizovati sama nastava. Evo vidite da i ove godine imamo promenu već kad je u pitanju organizovanje kalendarske školske godine na nivou cele Srbije, ali eto, mi ćemo se potruditi da sve što vam je potrebno vam i obezbedimo za rad. Da, mislim da je ovo, vidim i ovo drugo pitanje, da li ste razmišljali o pravljenju neke vrste hemijskog kofera sa materijalom? Da, mislim da će autorka reći... Autorka je uvek za to, zato što ko je bio na prezentacijama prošle godine, vi znate da ja vrlo podržavam to da deca što više vremena provedu u laboratoriji, da je to za razvijanje njihove ljubavi prema hemiji vrlo bitno, tako da naravno da razmišljamo. I sve vaše sugestije su nam naravno dobrodošle. Ovde imate e-mail adrese na koje možete da nam pišete. Svaki mail koji je upućen meni, a stigne na mail redakcije, naravno da će mi biti prosleđen. Samo bih želala, pošto je na jedno pitanje odgovoreno u vidu poruke, to je za način na koji će, svi će imati poziv za webinar posvećen digitalnim udžbenicima, znači svi nastavnici će biti obavešteni kada će taj webinar biti organizovan.
Da, i evo sada kada je Maja to rekla, podsjećam vas da sve informacije u vezi sa aktivnostima, promotivnim aktivnostima svih naših udžbenika možete uvek da pronađete na našim društvenim mrežama, na Instagramu i na Facebooku, ali i na našem sajtu. Tako da trudimo se uvek da vas mi informišemo putem mail adresa, tako da sledeći naš webinar biće sledećeg utorka, ako imate kolege koji su zainteresovani ili naravno ako želite i vi da nam se ponovo pridružite, naravno da ste dobrodošli. Kažem, pratite naše društvene mreže i mi se trudimo da vas obaveštavamo i ažurno i da dobijate i kroz te medije sve informacije. Evo sad vidim da se koleginica jedna požalila kako nije uspela da dođe ni do jednog našeg udžbenika. Prošle godine smo radili prezentacije u dosta gradova u Srbiji, gde god smo to mogli da organizujemo, kada su se delili promotivni primerci hemije udžbeničkog kompleta za 7. razred, tako da verovatno niste bili obavešteni, ali s obzirom da ste sada učesnik našeg webinara, kao što je Božena rekla, vi ćete biti na tom spisku škola, odnosno nastavnika, koji će prvi dobiti promotivni primerak udžbeničkog kompleta za 8. razred. Tako da ćete, ipak drugačije je kad mi ovde pričamo, drugačije je kad možete ceo udžbenik i celu zbirku da prelistate i da vidite šta se tu nudi. Eto, ja bih sačekala još malo, ako se Maja slaže. Imamo jednu pohvalu, deca su se pozitivno izjasnila u udžbeniku za 7. razred. Pa nam je posebno drago, pošto ovo, nemojte da se ljutite, ipak pisano da se njima svidi hemija i da im se olakša ulazak u tu neku novu oblast prirodnih nauka. To je zaista lepo. Eto, ja bih istakla da baš ovo vreme kada koristite digitalne udžbenike, možda i više nego što ste planirali, jer važno je, ja slažem sa Majom, jasno je da je laboratorija nezamenjiva za ove prve časove učenja i kada oni savladavaju o hemiji, ali zaista upućujte svoje đake da koriste naš digitalni udžbenik, da videli ste kako izgledaju ti demonstracioni ogledi, laboratorijske vežbe, dakle da i samostalno prolaze kroz njih, približavamo se na taj način đacima u svetu koji je njima potpuno blizak i u kojem se redovno kreću. Ja mislim da je to trenutno jedan od većih aduta ovog digitalnog udžbenika i evo sada aktivno radimo na digitalnom udžbeniku za 8. razred, tako da ćemo do početka sledeće školske godine imati i njega i sigurna sam da ćete biti zadovoljni. Da, što kaže Božena, naročito ovo vreme kad oni ne mogu ni u školu da uđu, a kamoli u laboratoriju, ipak njima se tu postavljaju video zapisi koji mogu da im olakšaju ipak shvatanje šta se dešava i da im malo približe taj rad u laboratoriju. Da, vi ste nezamenljivi kao nastavnici u učionici i eto ja vas zaista podržavam da iskoristite sve ove naše multimedijalne sadržaje. Podsećam vas, ovde su, možete da vidite naše mail adrese, one su tu za vas, zbog vas, slobodno napišite, moje kolege, ja ćemo vam uvek izaći u susret i odgovoriti, olakšati vam da ako slučajno imate neku bojazan u savladavanju digitalnih udžbenika, nekih tehnika, veština koje se očekuju od vas, tu smo da vam pomognemo i kažem slobodno nam pišite, trudimo se da sve moguće nedoumice rešimo u roku od 24 sata i do sada mogu da kažem da smo od svih nastavnika mogu pre svega hemije, jer se njome najviše bavimo u poslednje vreme, imali vrlo lepe i sugestije,
mišljenja, iskustva i ovo što ste pitali za materijale za individualizovan pristup nastavi deci sa drugačijim posebnim prilagođavanjima i u korišćenju digitalnog udžbenika. Ja sam zaista ponosna na ovo što je Maja uradila u ova dva udžbenička kompleta, jer zaista vidim da je za vas on koristan, a za decu čini mi se, evo, to ćemo znati na kraju 7. razreda koliko. Evo vidimo još pohvale za 7. Hvala lepo i učenicima i kolegama. I videla sam koleginica, jedna kaže, naravno, što je učenicima jasnija hemija i što mi je to bolje objašnjeno, da je što je oni više zavole, to će naravno i kolegama biti lakše da rade sa decom. Tako da i kroz sada zbirku zadataka u 8. razredu nekako sam se trudila da malo se na kraju, gde je ta treći nivo težina zadataka, da to budu vrlo raznovrsni zadaci i da im privuku pažnju. Tako da nadam se da će imati rezultat. Evo, ako vi nemate što da pitate naš autor, koji ja bih iskoristila priliku da ja postavim pitanje, kada je reč o 8. razredu, Majo, koji deo je bio najizazovniji za pisanje ili možda za približavanje učenicima? Za mene će hemija uvek biti dovoljno teška da se... Pa meni je najveći izazov predstavljalo upravo to kako im objasniti nomenklaturu organskih jedinjenja, zato što tu ima puno nekih detalja, puno začkoljica, i ako se ne objasni na dobar način i ako to ne bude onako postepeno, onda mogu da imaju dosta nedoumica u tom smislu. Tako da tu smo se baš onako trudila da bude potpuno detaljno i grafički dobro propraćeno, što opet ja stvarno moram celom timu da se zahvalim na izuzetnoj saradnji, jer čini mi se sad kad imamo to odobreno i odštampano da vidim kako to izgleda, mislim da smo uspeli, a nadam se da će kolege i njihovi učenici to i potvrditi. Da, evo i neke od vaših kolega komentarišu gradivo, program. Sigurna sam da ste, možda su i nasnici bili očekivali neke drugačije koncepte, ali evo sada slobodno, i ako nekad imate neku nedoumicu zašto nešto u udžbeniku, upućujem i vas sve na program nastave i učenja. Mislim da je to vrlo vešto sve objedinila, i evo jedan od komentara je da su u 8. razredu učenici zreli, da bolje shvataju i povezuju, tako da volela bih kao urednik, i sigurna sam da bi autorka najviše volela da vide kako vaši učenici sada na kraju, odnosno da dobiju od vas informaciju kako učenici reaguju na zadatke pre svega i kako uspevaju da se... Zbog ovoga što koleginica kaže da su zreli i bolje kapiraju, ja citiram, malo je i podignut naravno nivo zadataka za jednu malu stepenicu, čisto da im bude izazovnije sada. Evo, ja ću na ovo pitanje da odgovorim kako izgleda ta poslednja nastavna tema, zaštita životne sredine, zelena hemija. Znači, u zaštiti životne sredine postoje tri nastavne jedinice. Jedna je zagađenje i zagađivači, gde se obrađuje koji su sve tipovi zagađenja i šta mogu da budu zagađivači životne sredine, na šta treba da se obrati pažnja, kako to zagađenje može da se umanji. Sledeća tema je reciklaža, kroz koju smo mi objasnili šta je reciklaža, uveli učenike u to, dali koje su to faze, tako da kažem, koje se odvijaju tokom recikliranja, šta može da se reciklira. A u poslednjoj temi, zelena hemija, koja je potpuno nova, znači ona je, pa negde
u Srbiji praktično od skora je krenula da se razvija, polako ali sigurno, bar smo obavešteni o tome čime se bavi zelena hemija. Neko tu su učenici s njima obavešteni o konceptu same zelene hemije, šta to znači, koje su ciljevi zelene hemije i koje su neke ideje vodilje kako bi se nešto jelo. Šta treba da podrazumeva da bi nešto smatrali zelenom hemijom, a takođe i koji su to proizvodi koji su nastali razvojem zelene hemije i kako uopšte zelena hemija utiče na zaštitu životne sredine. Naravno sve na nekom njihovom nivou da može to da im se približi, da im bude jasno. Hvala vam na pitanju, koleginici. Evo, ako se Maja slaže, mislim da je vreme da vas pozdravimo zajednički. I nama je bilo zadovoljstvo da vam se na ovaj način večeras obratimo u ovakvim okolnostima. Kažem, slobodno informišite i kolege koje večeras nisu bili u prilici da nam se pridruže narednog utorka. Maja će ponovo predstaviti svoj udžbenički komplet. Želimo vam sve najbolje, čuvajte se i pišite nam o hemiji. Takođe i u svoje ime želim da vam se zahvalim i u ime celog Vulkan znanja. Naravno, videli ste i prošle godine ko je bio na prezentacijama, ja bih mnogo više volala da smo se videli uživo, ali nažalost okolnosti su takve, nadam se da neće dugo trajati, da ćemo uskoro moći da popričamo i uživo o ovome. Želim vam sve najbolje i čuvajte se, ostajte nam zdravo.